Dobrodošli na nedeljni briefing za medije specijalizovanih veća Kosova. Sada ćemo vam dati pregled aktuelnih vesti o aktivnostima suda, a imaćete priliku da postavljate pitanja. Prošle srede, 28. februara, pretresni panel u predmetu Tači i drugi obavestio je strane u postupku o dodatnim zasedanjima u tom predmetu koja su zakazana do kraja 2024. Ažurirani raspored sednica do kraja 2024. u predmetu Tači i drugi objavljen je na web sajtu specijalizovanih veća na stranici sa sudskim kalendarom. Nakon što je 28. februara okončano svedočenje 48. svedoka tužilaštva, suđenje je prekinuto te nedelje. Sledeće zasedanje u tom predmetu zakazano je za ponedeljak 18. marta u 9 časova. U predmetu protiv Pjetera Šalje, kao što je ranije objavljeno, iznošenje završnih reči strana u postupku zakazano je za nedelju od 15. do 19. aprila ove godine. Optužnica tereti gospodina Šalju za ratne zločine po 4 tačke za ratne zločine, proizvoljno lišavanje slobode, surovo postupanje, mučenje i ubistvo. Prema navodima u optužnici, ta krivična dela izvršena su u periodu od približno 17. maja 1999. do 5. juna 1999. nad licima zatvorenim u fabrici metala u mestu Kukeš u Albani, čiji je objekat koristila OVK. U sudskom postupku učestvuje 8 žrtava svedoka. Ukupno 22 svedoka dalo je iskaz na glavnom pretresu, 10 svedoka tužilaštva, 2 svedoka zastupnika žrtava i 10 svedoka odbrane. Dana 9. februara pretresni panel je zaključio dokazni postupak i naložio stranama u postupku da do 25. marta podnesu završne podneske, odnosno izjavu o posledicama krivičnih dela iz optužnice po žrtve koje učestvuju u postupku. Hvala.